Evo, gospođe, se slikaju za Facebook. Stigli u beautiful Fort Lauderdale i ja u Saga Cupu. Ne znam što mi radi Blitz. I moj Hyundai. Slikanje je počelo. Divan dan u Fort Lauderdale. Minus 20 bilo na Niagari pre nego što smo leteli u Spirita. A ovde plus 21. Zdravo, mačke! Ćao, Gagi! Ćao! Evo smo na divnom prvom danu. Gde, u? U... Ajde, Branislav, pomozi majici. Lauderdale. Čekaj, mogu da vas slikam jedno. Čekaj, malo ću da vas slikam. Malo da snimam. Snimam